Iz budžeta grada se redovno u kontinuitetu izdvaju sredstva za opremanje ustanove. Tako da tu praktično nije bilo diskontinuiteta ni u vreme čak i ovih vanrednog stanja i korone, odnosno epidemije. Tako da praktično mi imamo, možemo da kažemo da smo veoma dobro opremljeni. Primera radi, u prošloj radnoj godini je izdvojeno iz budžeta grada 12,5 miliona za tekuće kapitalno održavanje i opremu, konkretno za opremanje, odnosno za opremu, negde oko 5 miliona dinara, dok je na trećem rebalansu krajem godine od uštede takođe su prenamenjena sredstva u vrednosti od 4 miliona dinara, takođe za opremu. Nabavljena je računarska oprema, elektronska oprema, muzički uređaji za rad sa decom, klima uređaji, takođe je nabavljena i oprema za centralnu kuhinju, distributivne kuhinje za vešera i magacin. To su sve savremene specijalizovane mašine koje i tekako, zahvaljujući čemu mi imamo praktično bolje uslove za pripremu hrane, a u vrtiću se priprema negde oko 3 puta dnevno 1000 obroka za decu celodnevnog boravka, ukoliko bi sva deca došla, i oko 400 užina svakodnevno za decu skraćenog i poludnevnog boravka, pa je to takođe veoma bitno. Takođe se nabavlja i IKT oprema za unapređenje rada sa decom, kako iz sredstava budžeta grada, tako i preko donacija. A takođe smo i svake godine u stvari izdvaja se negde oko pola miliona dinara za nabavku igračaka i oko 200.000 za nabavku stručne literature, što je opet u funkciji učenja i razvoja dece, a i u funkciji profesionalnog razvoja vaspitača. Tako da zaista možemo reći da što se opreme tiče, zaista smo dobro opremljeni, iako tu uvek postoji potreba da idemo u korak sa vremenom, i imamo u planu, dakle, da se kasnije nabavi pametna tabla za rad sa decom, interaktivna tabla. Takođe bismo želeli da nam sve vaspitne grupe imaju laptop za rad sa decom. Trenutno imamo negde 18 vaspitnih grupa koje imaju te uslove. Snalazimo se, znači pozajemljuju i druge grupe od ovih grupa, koje, odnosno više grupa koristi u jednom vrtiću taj laptop, koji, odnosno laptopove koje trenutno imamo na raspolaganju. Tako da praktično možemo reći da smo zaista dobro opremljeni i težimo tome da budemo jedna savremena ustanova, opremljena svim savremenim sredstvima koje će podsticati kreativnost, razvoj i učenje dece na pravi način.